Dobro jutro, dobar dan, dobro veče, dragi moji ljudi. Dobrodošli na moj kanal ponovo. Ovaj put ćemo da pričamo o vukodlacima. Film se zove Werewolves. Joe Grillo, nadam se da se tako zove, je vodio ovaj film na svojim leđima. Inače, gledat ćete ga sada u novom Superman filmu. Glumit će jednog od poznatih likova, znači ne superheroja ili superjunaka. Njegov sin, mislim od tog karaktera, je vodio Suicide Squad ili samoubilački tim, onaj sa Harley Quinn, da, Will Smith i Margot Robbie. U pitanju je Rick Flag, ali nismo ovde da bi pričali o tom filmu, nego pričamo o filmu Werewolves. I mogu da vam kažem da je film jedna dobra, da kažemo, akcija, nema baš nešto preterano akcije, vukodlaci su jako dobro urađeni, sviđa mi se, za moj ukus je okej, viđao sam i bolje, ali ovo je stvarno dobro urađeno, koliko sam mogu da primetim, ima jako puno praktičnih efekata, ne toliko CGI ili kako već. Film kao film me dosta iznenadio, ali u nekim aspektima i razočarao. Kada Joe Grillo pokušava da spase tu porodicu svog preminulog brata, ženu i ćerku. Ako niste gledali film, odgledajte pre nego što počnem da vam spojlujem, on se isto pretvara onda u vukodlaka, dozvoli to jednostavno sebi. Međutim, meni se sviđa što se ovde ne dešava kao, vukodlak me ogrebo, ne znam nija šta se desilo, pa se pretvaram u vukodlaka ili me ujeo, ono klasika, nego je u pitanju neki virus koji se širi samo na neke određene ljude koji su malo više agresivni i te se oni pretvaraju u vukodlak. I mi to ne znamo kada će da se desi i sa kim će se to desiti dok se ne desi. Naravno, kada se to već desi, onda je već kasno. I onda tu vidimo kako vojska reaguje, kako neki naučnici reaguju u filmu, imamo tu dobru scenu. Sve mi je nekako to bilo malo prekratko, premalo vremena da bi se ti glumci razvili, to jest njihovi karakteri razvili u toku filma. Jednostavno gledate film i ne brinete za te karaktere, nije vam bitno šta će im se desiti i kako. Ja mogu pozitivno da kažem da je film sasvim okej, dobro je odgledati ga jednom, 2 puta, čak i 3 puta možete ga odgledati u nekom određenom vremenskom periodu, znači nije film dosadan, nije glup i iskreno, evo, od 5 zvezdica 4, daću 4, verovatno najviše zato što ja obožavam vukodlake, to je ono, na mom kanalu smo već pričali o Nosferatu, nekako mi je taj video, ne znam, nešto se desilo i taj video mi je nekako prilikom uploadovanja na YouTube, nešto je postalo korumpirano na videu i ne možete da ogledate ceo video. Pokušao sam da ga spasem nekako, jer imam audio još, ali jako teško, ne ide. Tako da, eto, imate samo pola epizoda što se tiče Nosferatu. Možda budem nešto u live-u pričao o tome, kad budem pravio live, ali o tom potom. U svakom slučaju, kao što sam i rekao, Joe Grillo, azo čovek u nekim 50-ima, ako se ne varam, izgleda dobro za svoje godine, odradio je film, dobar je glumac, gledali smo ga u mnogim akcijnim filmovima, pa čak i u mnogim superherojskim filmovima, on se čak i borio protiv Kapetana Amerike u jednom trenutku, ako se ne varam. Da, u svakom slučaju, nešto stvarno dobro, interesantno, napeto, bit će vam napeto, ima trenutak kada je napeto i onda na kraju mala devojčica to malo uništi, zajedno sa njenom majkom, ali dobro, okej. Sve u svemu, ako odgledate ovaj film, nećete zažaliti, možete ga odgledati sa porodicom, ne sa klincima, možete ga odgledati sa curom, ili švalerkom, komšinicom, nebitno. Film je sasvim okej. Kao što sam rekao, ja obožavam praktične efekte, znači nije bilo ono kao kompjuterizacije, previše veštačke inteligencije, šta ti ja znam, sve je to jako lepo prošlo i da, jednostavno film je nikakvo razočarenje, nego šta više oduševljenje. Dobar film, mislim da bi trebali više ovakvih filmova da izbacuju, samim tim što
kao što sam i rekao, praktični efekti, čine film da izgleda mnogo, mnogo bolje. Hvala vam što ste bili sa mnom, bacite like, bacite subscribe, ostavite vaš komentar dole u koment sekciji, hoću čujem šta vi mislite o ovome i da li ste odgledali film i ako jeste, kako je vaše mišljenje, kakav je vaš take na ovako jedan horor koji je mogo da bude malo više strašniji nego napetiji. Budimo realni. Peace! Hvala vam što ste bili sa mnom, sve najbolje, ste mi živi i zdravi.